Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li neko želi reč? Nemanja Šarović, izvolite. Dame i gospodo, pa nemojte sad, gospodine Nedimoviću, da odlazite. Ja se poradovao, konačno razgovorljiv ministar, voli da govori o činjenicama, voli da pokazuje zvanične podatke. Evo, gospodine Nedimoviću, i ja sam doneo, ali ode gospodin Nedimović. Ja se nadam da će gospodin Mali slediti primer svog kolege i da će konačno progovoriti nešto o onome u šta bi najviše trebao da se razume. Prema podacima Ministarstva finansija, i to je za mene bio zapanjujući podatak, realna vrednost penzija je na najnižim granama u poslednjih 20 godina. Da li je to tačno, gospodine Siniša Mali? Da li je tačno da je realna stopa rasta penzija od 2010. godine negativna? I da li je tačno, pošto ne možemo sad raspravljati o vlasti Demokratske stranke, da li je tačno, gospodine Siniša Mali, da ako bismo uzeli 2012. godinu kada je vašim došao na vlast, ako bismo to uzeli kao osnovicu i kao 100% vrednosti, pa primenili ove realne stope rasta kako stoje na sajtu Ministarstva finansija za penzije, govori se o prosečnim penzijama i o proseku u periodu, dakle, govorimo o godinama 2011, 2012, 2013, 2014. i tako dalje. Na primer, 2012. realan pad vrednosti je bio 2,2%. 2013. godine je realna stopa rasta bila minus 3,5%, odnosno pad realne vrednosti penzija je bio 3,5%. Ako bismo osnovicu iz 2012. od 100% uzeli pa primenili ove dve negativne stope, to bi značilo da je 2013. godine realna vrednost penzija bila 97,8% od osnovice. Imam vreme poslaničke grupe. Hvala i vama. A da je 2014. godine vrednost bila 94,37%. 2015. godine sledi najveći pad, čitavih 5,5%. I nakon toga penzije dolaze na 87,13% realne vrednosti u odnosu na 2012. godinu. I to je najveći pad koji je zabeležen u prethodnih 10 godina. 2016. godine imamo rast od 0,1%, tako da su penzije vredele 87,22% u odnosu na 2012. da bi 2017. ponovo imali pad u realnoj vrednosti penzija od 1,2% i tu dolazi do istorijskog minimuma, jer 2018. godine realna vrednost prosečne penzije u Srbiji iznosi 86,17% u odnosu na osnovicu iz 2012. godine. To znači da su bile 13,83% manje penzije nego 2012. godine. Ovo su podaci Ministarstva finansija koje možete naći na sajtu Ministarstva. I ovo je istina. I to je ono što vas najviše boli. I ta vaša priča kako penzije nikada u istoriji nisu bile veće je laž. I čak i na sajtu Ministarstva finansija se mogu naći realni podaci, a ja pretpostavljam da Siniša Mali zna šta je razlika između nominalne vrednosti i između realne vrednosti koja se dobije kada se uključe i drugi uticaji kao što je rast cena, inflacija i mnoge druge stvari. Hvala, gospodine Šarović. Evo, završavam, najbitniji podatak je ono što je realna vrednost penzija i realna kupovna moć, a danas je taj nivo penzije praktično na istorijskom minimumu i zadnje 4 godine su obeležile upravo najniže moguće prosečne penzije u Srbiji.
Hvala, gospodine Šaroviću. Reč ima ministar, gospodin Siniša Mali. Izvolite. Hvala puno, uvaženi poslanici. Više puta sam odgovorio na vaš esej oko visine penzija u Republici Srbiji. Drago mi je što čitate i konsultujete sajt Ministarstva finansija. Voleo bih samo da do zaključaka do kojih dolazite dođete na jedan logičan način. U svakom slučaju, neću ulaziti u veliku polemiku s vama, jer znam da vi želite da promovišete i sebe i vaš stav, što je u redu. Ono što je važno za građane Srbije, prošle godine, nakon povećanja penzija, ove godine, nakon isplate 5.000 dinara jednokratne pomoći od januara meseca 2020. godine, idemo sa primenom švajcarske formule i povećanjem penzija, tako što će se svake godine to povećanje, odnosno penzije, indeksirati na osnovu povećanja prosečne plate i na osnovu stopa inflacije u Republici Srbiji. Od 1. januara očekujemo 5,4% povećanje penzija, a vama da odgovorim na analizu koju ste napravili samo jednom rečenicom. Analiza koju ste napravili treba da vam da jedan vrlo jasan podatak, a to je da se penzije od 2014. sa predviđenim povećanjem u 2020. biće veće u odnosu na 2014. između 13,7% i 19,4%. Koja god analiza i koju god analizu vi uradite, poštujem, to je vaša matematika. Ono što je istina, što je važno za građane Srbije, dakle sa povećanjem 2020. godine, sa primenom švajcarske formule, imaćemo povećanje u odnosu na 2014. u zavisnosti od visine penzije između 13,7% i 14,9%. I to je istina. Ono što je još važnije za naše najstarije sugrađane, da će penzije samo rasti. U godinama koje dolaze penzije samo rastu. Ne radimo to kako je prethodna vlast radila, iz skupih kredita, iz toga da raste javni dug, pa da nam državu dovedu do bankrota kao što su doveli 2013. godine. Radimo na osnovu ozbiljne, odgovorne ekonomske politike. Trudimo se da iz godine u godinu imamo visoke stope rasta. Što su više stope rasta naše ekonomije, to su i veće penzije i veće plate. Već treću godinu za redom i plate se povećavaju. Dakle, uvaženi poslanici, životni standard se poboljšava. Imaćemo u decembru mesecu i platu preko 500 evra, prosečnu platu u Republici Srbiji, obećanje koje smo dali. Da li može brže i bolje? Može i hoćemo. Nemojte da zaboravimo da smo mi prethodne godine imali proces fiskalne konsolidacije, dakle konsolidovali smo naše javne finansije, nismo ni očekivali visoke stope rasta naše ekonomije, ali i pored toga imamo 4,4% rast. Prošle godine 4,7% u trećem kvartalu, ove godine za ovu godinu biće rast između 3,7% i 3,8%. Samim tim, ako uzmete indeksaciju penzija kroz švajcarsku formulu koja penzije povećava na osnovu rasta prosečnih plata koje rastu, na osnovu rasta inflacije koja je stabilna, to garantuje za naše najstarije sugrađane stabilne, sigurne i uvek rastuće penzije. Hvala puno. Hvala, gospodine Mali. Pravo na repliku ima Nemanja Šarović. Izvolite. Dakle, gospodine Mali, koliko god vi pokušavali da zabašurite istinu praznim pričama, ostaju činjenice. To što vi pričate jednostavno nije tačno i dokaz za to je na sajtu Ministarstva finansija. Ja ću još jedanputa pročitati sve podatke koje govore da su danas penzije na minimumu u poslednjih 20 godina za koliko su dostupni podaci na sajtu Ministarstva finansija. Do 2010. godine penzije su konstantno rasle. Od 2012. godine one su u oštrom padu. Ja sam mogao da govorim i o ranijem periodu, uzeo sam u obzir samo period od 2012. godine od kada ste vi na vlasti. Dakle, negativan rast, odnosno pad realne vrednosti prosečne penzije u Srbiji. 2012. godine prosečna penzija je bila 23.024 dinara. Da li je to tačno, gospodine Mali? Jeste. Ako jedan podatak nisam rekao tačno, za 1 dinar, ispravite me.
Vi umesto toga pričate praznu priču. Pričate ono što ste naučili napamet, a što sa realnošću i realnim pokazateljima nema veze. 2012. pad realan 2,2%, 2013. pad penzija realne vrednosti 3,5%, 2014. pad realne vrednosti penzija 2,3%, 2015. rekordan pad od 5,5%. I to je činjenica, i to je istina. I tako ste došli do istorijskog minimuma da u odnosu na 2012. godinu realna vrednost i visina penzija bude 86,17%. I to je činjenica. To stoji na sajtu Ministarstva finansija. Imali smo jedno povećanje 2016. 0,1% i jedno povećanje 2018. godine 3,6%. O tome što vi pričate, dali smo jednokratnu pomoć od 5.000 dinara, vratite ono što dugujete, vratite ono što niste usklađivali penzije, vratite ono što ste protivustavno smanjili osnovicu. To je suština. I to će biti stotine hiljada dinara, a ne 5.000 dinara i neće trebati penzionerima ta crkavica. Vi odbijate kao ministar finansija, postavio sam poslaničko pitanje i u pisanoj formi i tražio da odgovorite kolike su uštede za svaku godinu kada je primenjivan taj protivustavni zakon o privremenom načinu isplate penzija za 2014. Hvala, kolega Šaroviću. Završavam. 15., 16., 17. i 18. godinu. I vi odbijate da saopštite taj podatak. Vi kao ministar odbijate da odgovorite narodnim poslanicima na pitanje koje je direktno vezano za budžet. Hvala. Pravo na repliku ima Siniša Mali, izvolite. Pa ne mogu. Pa dozvolio sam, imali ste 3,5 minuta, kolega Šarović. Pa stvarno se trudim da dam podjednako vreme i da imate podjednaku šansu. Ne brinite, imaćete priliku verovatno ponovo. Nemojte ništa da brinete. Gospodin Mali, izvolite. Hvala puno. Uvaženi poslaniče, visina vašeg glasa i vaša agresivnost ne govori o jačini vaših argumenata. I ne mora da vičete ovde, dobro ja čujem, ima na svu sreću i ovih zvučnika okolo i svega ostalog, tako da ništa ja nisam izbegao vama da odgovorim. Ja vam govorim precizne podatke koje takođe možete da vidite na sajtu Ministarstva finansija, samo treba sabrati brojke kako i šta i doći ćete do istog rezultata koji sam ja malo pre saopštio građanima Srbije. Ono što je meni posebno važno da naglasim još jedanput, vi sami zaboravljate i sami ste rekli na kraju da ste gledali podatke do 2012. pa od 2012. A šta je bilo 2008. Kako niste se zapitali na osnovu čega su 4 puta povećane penzije i na osnovu čega je povećan javni dug naše zemlje sa 8 milijardi na 17 milijardi evra? Pa upravo zbog takve neodgovorne politike koju su radili oni koji su bili pre nas. Pa nije valjda da toga niste svesni. Pa onda kada pitate a gde su penzije 2012. 2013. pa rekli smo pa nema. Potrošio Đilas, uzeo svoje privatne firme, potrošili ovi drugi koji su bili sa njim, nestalo. Javni dug došao do 70 i nešto odsto BDP-a. Ako ne razumete ekonomsku politiku, ako niste sigurni ili svesni situacije u kojoj se Srbija nalazila 2013. godine, a bili smo na ivici bankrota i stečaja, onda ja tu nemam šta da vam objašnjavam. Da li su mere fiskalne konsolidacije bile teške? Jesu bile teške i bile hrabre. I najveći deo tih mera i podneli su najstariji sugrađani i zahvalio sam se prošli put njima, zahvalit ću se i sada. Nemojte to da omalovažavate, što ja to radim. Nema potrebe. Hvala im naravno. Jer postojao neki drugi način. Jeste vi imali neku drugu ideju 2013. kako biste se vi nosili sa tim? Jeste? Sjajno. Kada budete pobedili na izborima, vi takođe taj predlog iznesete pred građane, pa neka oni glasaju za vas. Hvala puno. Hvala, gospodine ministre. Gospodine Šaroviću, samo mi se prijavite. Izvolite. Pravo na repliku, gospodin Šarović. Gospodine Mali, izneli ste još jednu neistinu. Ja sam rekao da sam pratio podatke od 2001. godine i to su podaci koji su dostupni na sajtu ministarstva.
vi ste maločas rekli da su 2008. godine 4 puta povećane penzije i neko bi 4 puta. Dakle, realan rast penzija je tada bio 2008. godine je bio 14,2%. 14,2%. A od 2010. godine kreće pad. 2010. je pad bio 5,6%, pa je 2011. bio 3,6%, pa 2012. 2,2%. Dakle, u 2013. godini, kada vi kažete da smo bili na ivici bankrota, penzije su već bile značajno obezvređene. Još jedanputa vam ponavljam, dajte konkretne podatke. Vaše šarene laže me ne zanimaju. I druga stvar, vi sa vašim zahvaljivanjem penzionerima ne možete postići bilo kakav efekat. Zar vi mislite da je neko 40 godina radio i uplaćivao u PIO fond da bi mu se neki Siniša Mali zahvalio nakon što mu je oteo penziju? Pa ja ništa apsurdnije nisam čuo. Vratite pare narodu koje ste oteli. Vi kažete kako je drugačije moglo. Moglo je na 1000 načina. Mogli ste oteti od nevladinih organizacija, mogli ste oteti od mnogo čega drugog, ali od penzionera nemate pravo. I to je činjenica. Nisu penzije kategorija koja zavisi od dobre volje režima, pa da kažete dali smo koliko smo imali. I ako je privremeni način isplate, pa to što ste privremeno umanjeno isplaćivali, sada je vreme da se vrati. Vi kažete sad je zlatno doba. Nikada veći nije bio budžet. Imate budžet koji je 5,5 milijardi veći nego pre 7 godina. 5,5 milijardi, jel to istina? Jeste. Svaka čast na tolikom budžetu. Hvala. Ali vratite pare građanima Srbije koji ste uzeli. Hvala. Hvala, gospodine Šaroviću. Ja imam sad u sistemu još profesora Ševarlića, ali pretpostavljam da je slučajno. Gospodin Siniša Mali, izvolite, ministre. Ajmo da prođemo kroz te vaše cifre još jedanput zajedno. Dakle, prosečna penzija 2008. Ja ovde imam sticajem okolnosti 2008. Možda imam i druge, samo da vidim. Evo ga. 4.505 dinara u dinarima je bila 2001. 6.134 u dinarima 2002. 7.390 2003. 8.705 2004. 10.568 2005. 12.151 dinara 2006. 13.612 2007. 17.639 2008. 19.788 2009. 19.890 2010. 21.285 2011. 23.024 2012. 23.947 2013. 24.085 2014. Dolazi do pada nakon mera fiskalne konsolidacije, 23.196 2015. i onda raste na 23.488 dinara 2016. 23.913 dinara 2017. 2018. 25.278 dinara i 2019. za prvih 8 meseci 26.343. Ja stvarno ne znam koje cifre vi čitate, hvala Bogu imamo precizne podatke ovde, dakle od 4.500 dinara 2001. evo smo sada na 26.343 2019. bez jednokratne pomoći od 5.000 dinara idemo sa povećanjem od 1. januara 2020. 5,4%. Hvala, gospodine ministre. Pravo na repliku, odnosno komentar, Nemanja Šarović, izvolite. Gospodine ministre, imate vi dobre podatke i to su upravo podaci koje sam ja pročitao i zato se nemojte praviti nevešti. Ispod ove kolone koju ste pročitali ima još jedna i kaže realne stope rasta penzija, gospodine Mali. Vi ste ekonomista, kako kažete, i morate praviti razliku i tvrdite da ste najbolji student, morate praviti razliku između nominalnog povećanja ili pada penzija i realne stope rasta ili pada penzije.
Postoje tu mnogi drugi uticaji koji utiču na ono što je realna kupovna moć i na ono što je realna vrednost penzija. Da li je tačno da je svaki podatak, gospodine ministre, koji sam pročitao tačan, da smo imali pad 2012. od 2,2%, 2013. pad realne vrednosti penzija od 3,5%, 2014. godine pad realne vrednosti penzija od 2,3%, 2015. godine istorijski maksimum 5,5% je pad realne vrednosti penzija. To su, dakle, pored nominalnog smanjenja, mi imamo veliki pad realne vrednosti. Pa onda 2016. godine jedan jedini rast, to je 0,1%, da bi onda 2017. opet imali pad od 1,2%, pa 2018. imate rast od 3,6%. Kada se to preračuna, ako se uzme kao osnovica ono iz 2012. godine, vi dolazite do minimuma tog od 86,17% realne vrednosti penzija u odnosu na osnovicu iz 2012. godine. Ako jedan podatak nisam tačno rekao, izvolite pa recite, ali vi znate da je to istina. I kako ćete vi od te realne vrednosti od 86,17% doći do toga da će penzije biti veće 14,73 do 25? Hvala, gospodine Šaroviću. Hvala vam. Gospodin Siniša Mali, izvolite. Evo, da bih završili ovu diskusiju, sve ste vi u pravu, gospodine Šaroviću. Evo, sve ste u pravu. Ja sam vam pročitao kako rastu penzije iz godine u godinu. Vi mi govorite o nekim stopama rasta, ja vam govorim o fiskalnoj konsolidaciji, vi opet na isti način nastavljate. Mislim da ste dovoljno promovisali sebe i svoje ideje, da idemo mi dalje s ovim amandmanima. U svakom slučaju, ono što je za građane Srbije veoma važno, idemo sa povećanjem penzija već 3. godinu za redom, idemo i naredne godine, švajcarska formula, stabilne finansije i ovo je pokazatelj da smo na pravom putu, da i sa povećanjem plata i sa povećanjem penzija idemo na još više stope rasta naše ekonomije i iz godine u godinu penzije će u Srbiji samo rasti. Hvala puno. Hvala, gospodine ministre. Gospodin Šarović se javio, ali koliko vidim, ministar je sve potvrdio, nema sad nikakve potrebe za replikom. Izvolite. Možda vi to niste shvatili na pravi način. Dakle, gospodin Siniša Mali je konačno priznao da su svi podaci sa sajta Ministarstva finansija koje sam pročitao tačni. Još treba da prizna drugu stvar, da su ti podaci za njega, ministarstvo koje vodi i Vladu Republike Srbije, poražavajući. Dakle, činjenica je da je realna vrednost penzija daleko manja. Šta nama znači to što su penzije nominalno veće i što će biti nominalno veće i u narednoj godini ako je njihova realna vrednost daleko od toga? Moje pitanje, gospodine ministre, pošto ste potvrdili da sam za sve ovo u pravu, je kada ćete vratiti penzije na nivo na kome su bile pre nego što je vaš režim došao na vlast? Kada ćete penzionerima nadoknaditi ono što ste im oteli donošenjem protivustavnog zakona o privremenom načinu isplate penzija kojim ste trajno umanjili osnovicu? Dakle, da bi shvatili penzioneri o čemu govorim, jednom kada umanjite osnovicu na 86,17% od onoga što je bilo, pa dodate, posle povećate penzije za 2%, vi ne povećavate u odnosu na ono što bi trebalo da bude, već tom umanjenom osnovicom ćete naneti trajnu štetu penzionerima ukoliko se ovo ne ispravi. Vi imate jednu mogućnost i to je ono što mi zahtevamo, da obračunate koliko je svakom pojedinačnom penzioneru donošenjem ovakvog zakona manje isplaćeno, da to isplatite i da se onda krene dalje od onoga što treba da bude osnovica u skladu sa visinom penzija koje je svaki pojedini penzioner zaradio uplaćivanjem u fondove penzijsko-invalidskog osiguranja. Tek tada se može krenuti dalje. Nije dovoljno hvala,
nego dajte da ispravimo tu nepravdu i to što je oteto. Hvala gospodine Šaroviću. Siniša Mali, izvolite. Ja sam vama, gospodine Šaroviću, dao jedan lep način da se iskobeljate iz ovoga što ste krenuli da pričate, a vi niste iskoristili, pa ste se još više zaglibili. Sad ću da vam dam cifru, pa vi razmišljajte o tim brojkama ponovo. Jednostavno, ne vredi kada pokušate da budete pristojni. Dakle, prosečna cena, izvinjavam se, prosečna vrednost penzija, visina penzija 2010. godine je bila 190 evra. Prosečna visina penzija danas je 223,4 evra. Sa povećanjem od 1. januara prosečna penzija biće 235 evra. Znači, govorim u evrima, govorim u tome što vi govorite o stopama rasta, ja govorim o realnim iznosima, upravo imajući u vidu inflaciju, dakle ne nominalne vrednosti, nego stopu inflacije. Dakle, statistika je takva i procenti za koje ste se vi uhvatili, možda da gledate i sa leve i sa desne strane, ne jedu ljudi procente, ne plaćaju sa procentima ono što treba da pojedu ili da plate komunale i sve ostalo, plaćaju evrima ili dinarima, odnosno dinarima. Protivvrednost evra je realna vrednost, slažemo li se ili ne slažemo se? Ako se slažemo da je to realna vrednost, ajmo još jedan put, prosečna vrednost penzija 2010. godine 190 evra, danas 223,4 evra. Realno je veće, da ili ne? Sa povećanjem 5,4% imate 235 evra od 1. januara naredne godine, da ili ne? U realnim iznosima koje vi napominjete. Dakle, realne brojke. Ne nominalne, nego realne. Samo naravno to treba podeliti i pročitati, sabrati i tako dalje. Hvala puno.